Marija Kulić oglasila se i progovorila o svom zdravstvenom stanju svog supruga. Lekari sumnjaju da ona ima tumor žlezde, te da ona navodno mora na hitnu operaciju. Oni kriju sve od ćerke Miljane da ona ne bi doživela nervni slom. Non stop sam sa Sinišom po lekarima. On je sada pod jakom terapijom. Nadam se da će biti u redu kada se terapija završi. Još uvek smo u neizvesnosti kako će on sve to podneti. Teško mu je, pogotovo što ne može dugo da priča. Nema glasa ni snage. Svi pitaju kada ću u zadrugu, a ja moram da vodim Sinišu na terapije i da sredim svoje zdravlje, jer su mi hitno zakazali operaciju, rekla je Marija.